Popularna pevačica Aleksandra Prijović u emotivnoj vezi sa Filipom Živojinovićem već godinu i po dana, a par je nedavno otpočeo i zajednički život. Aleksandra ne krije da je veoma srećna, o čemu najbolje govore fotografije na društvenim mrežama, a zaljubljeni par neretko putuje zajedno širom sveta. Međutim, iako su mediji nagađali da će Aleksandra i Filip svoju vezu uskoro krunisati brakom, pevačica još nije želela da razgovara na tu temu. Pre samo nedelju dana, par se vratio sa odmora koji su proveli u Majamiju, a na Aleksandrinoj ruci zasijao je novi prsten, koji mnoge naveo da pomisle da je njen izabranik verio na ovom putovanju. Ipak, čini se da porodica Živojinović-Prijović ima veliki razlog za slavlje. Kako saznaje Srpski telegraf, Aleksandra je u drugom stanju. Da li će nakon lepih vesti par reći sudbonosno da? Saznaćemo uskoro.